Dobar vam dan. Vi dobrodošli. Vrlo dobro znate u koju emisiju i vrlo dobro znate ko vam je voditelj. Na kraju krajeva družimo se već izvjesni broj godina. Ja se nalazim na jednoj visini, kao što vidite, u jednom divnom parku koji se zove Hyde Park u Beogradu. I nalazim se sa jednim televizijskim pozorišnim glumcem koji se zove Marko Janketić, a koga vrlo dobro svi znaju po ulozi inspektora u Ubicama mog oca, vrlo popularnoj TV seriji. A Marko nam je zakazao randevu ovdje jer rekao da glumci vole prirodu. Pa da vidimo šta nam to Marko ima za reći. Hej pa Marko, čao! Ćao! Slušaj, znam za glumce da je neobičajno da ustaju prije podne, ali evo ti si sad u 5 popodne mi zakazao randevu ovdje u parku, pa je li to tvoje vrijeme ustajanja ili... Pa zavisi kako kad, zavisi od obaveza i zavisi od mog bioritma. Dobro. Ponekad se budim jako rano kada snimam, kada imam probe, a ponekad kada imam priliku da se naspavam, onda spavam. 5 popodne. Pa dobro, da, može i to da se desi. Ili kad su noćna snimanja, to je onda uvijek zeznuto malo jer prosto moraš da se naspavaš. Ali volim da spavam. Jel, voliš? Volim da pa spavam. Pa nisi odabrao baš dobro zanimanje, ne. Onda zato nikako ne, ja mogu jedna, ti reći. Ja sam jedna ozbiljna lenčuga koja puno radi, ali dobro je, vidiš super. Vidiš što to dobro zvuči, ozbiljna lenčuga koja puno radi. I onda si na kraju krajeva i zasluži uspjeh, jel? Džaba, ne možeš bez rada da dođeš do uspjeha, jel tako? Ne. Da. Evo, vrlo nekako je zanimljivo što smo i u Beogradu, jer ti faktički sad malo odmaraš, malo radiš, našla sam te u nekoj pauzi između snimanja, tako. Šta se dešava sa Ubicama, sa serijom koju svi tako rado gledaju širom našeg regiona? Pa ništa, imamo 3. sezonu, to je u planu da se završi negdje sredinom avgusta. Dobro, onda imate to još već... malo vremena, evo, sad imamo tu negdje, još, tako je, imamo još nešto vremena, snimamo već 2 mjeseca, u svakom slučaju. To bi trebalo da ide u montažu. To, mislim, to kako se snimi već ide u montažu, ali ja mislim da negdje na jesen da bi trebalo počne emitovanje na Top TV. Da, znači pa... na kanalima širom regiona. Kako si zadovoljan sa 3. sezonom? Pa, uzbudljivo je. I tog osmijeha, uzbudljivo ne, je. Inspektoru, kako ste zadovoljni? Uzbudljivo je, ali meni je uvijek glupo da nekako da prognoziram. Ja sam uvijek zadovoljan, mislim, dobra atmosfera. Mi smo već uhodana ekipa. Da, uštimani ste skroz. Jesmo, i super funkcionišemo i što se toga tiče, baš sam zadovoljan. Ali nikad ne... mislim da će biti mnogo, mnogo više ono, brutalnih scena, krvi. Ozbiljno. Svega onoga što zapravo jeste prisutno na ovom našem... Balkanu, tako, ajde, tako da kažem, tako da mislim da je to zanimljivo, mislim da će ljudi prepoznati neke stvari koje nam se dešavaju već jako dugo, nažalost. Teška ramena, imali smo složenu operaciju. Samo ti i ja moramo prvi da dođemo do njih. Krvi će se napiti, Mirko. Nisam je ubila sve mi svešta, te nisam je ubila. Znači ne poričite da ste bili u ljubavnoj vezi sa poslom. Pa sramo je bilo. Natalija je prošla poligraf. Pa kod tebe bi Hitler bio ko majka Tereze. Brata su mi ubili. Kako da se smirim? Odmah ćemo nekog da roknemo. Da se svi useru. Pa baš da vidim zašto su me prijeli. E gde ti je Marijanović? Reci mi, šta je tebi možda sad nekako najlakše, a šta ti još uvijek izazov u toj seriji? Pa izazov su mi uvijek neke nove situacije koje su napisane. Prosto Nataša Rakulić je dala neke nove smernice i neke nove probleme koji muče te likove. Tako da svakako... šta muče inspektora, molim te, trenutno? Pa... Osim krvi. Ono što znamo sa kraja 2. sezone da mu je žena oteta, tako da u toj nekoj atmosferi je i 3. sezona nekako. On je tip koji ima 2 male dece i tako prilično napeto i neizvesno šta će se desiti. Pa dobro, mislim, tebi je svakako, možda kažeš, izazov da se uživiš te neke nove situacije, ali ti je olakšica jer si pokušao to psihološki već da se poistovetiš slikom, jel? Pa dobro, sigurno da mi imamo super jednog saradnika, Žarka, neću da kažem prezime, verovatno će se naljutiti, on je bivši inspektor, bivši načelnik na krvnim seksualnim deliktima, naš prijatelj je drugar koji je od velike pomoći sa kojim razgovaramo. I na dnevnoj bazi, ali da. Tako da. Je, i on svaki dan dođe po nas i vraća nas mene i Vuka Kostića i sarađuje sa nama i priča nam o tom načinu života i to je stvarno
prilično stresan posao. Mm-hmm. Onako, čovjek se nagleda svega i svačega i prilično je, kako da kažem, trpi porodica, trpi život, trpi sve. Jer ti nemaš radno vreme, ti si uvek na dugme i prosto... Odsutan si, tako je. Baš rješavaš neke... A zatičeš neke, to su znači, krvni seksualni delikti, zatičeš neke... Najmračnije stvari, da. Stvari. Lepo, lepo, dovoljno za pritvor. Nemoj, molim te. Joktić. Pusti me kad te molim, ubit će me ko Baneta, e. Neće niko tu ubio psu. Ne znaš ti ništa. Pazi, ako mi sve lepo ispričaš, možda ti pustim. Možemo da počnemo. Potrebna nam je vaša zvanična izjava povodom smrti Branislava Katića. Sve što znate. Ne znam ništa. Šta u čemu je problem? Šta u čemu je problem? Gde ti je javni tužilac? Gde ti je direktor policije? Eno ti civili gaze po celoj bašti. A ti konju, je znaš da obezbeđuješ mesto zločina, a? Inspektore, već su svi bili tu. Ti ću već bili tu? Da. Jel? Tek kad ste provalili o kome se radi ili kad ste već sjebali sve namerno? Evo, ono što je zanimljivo jeste da vidimo sad jednu ovu statu ispred nas, a ti si upravo i završio, možemo reći, školu za, kako si rekao, obradu i preradu drveta. Preradu drveta, jes, drvoprerađivačka škola, tako je lakše. Ali je li to ono što si mi rekao malo čas, ja sam završio DPŠ ili da, u prevodu? Da, definitivno posljednju šansu. Da. Znači, radio si ovakve statue možda pa, drveta? Pa nisam baš ovolike, ali dobro. Radio sam neke figure u nekoj prilično manjoj veličini u drvetu. Da. I imam kući preko 70 leta, naravno pravio sam dosta toga u namještaje. Opa, mogao si mi ponijeti za uspomenu jednu, za u Sarajevo ponesak, naredni put, molim te, dogovorim. Dobro. Pa pravio sam svašta nešto i volim da crtam i probao sam dizajnersku, ali nisam imao sreće. E da, nešto si namještaj, je li? Dizajn namještaja? To je dizaj, da, to je smer, mi smo bili prva generacija tog smera. Dobro. Novootvorenog i bilo nam se 14, nisam izbilo ni mogu. Imali smo super predmete tipa slikanje, crtanje, vajanje, istorija umetnosti, fino. Lepo pismo, kaligrafija, duborez. To su neke tako, lijepe stvari koje za nas nisu toliko ni na cijeni. No, dosta ljudi sa tog smera upiše primijenjene ili likovnu ili da, tako da. To. Ja znam dosta ljudi koji su baš od tog smera otišli, baš iz moje generacije nekoliko njih. A ti si mogao recimo da budeš neki fantastični skulptor, međutim odlučio si opet da odeš u glumu. I da to bude koliko? Triput, jel? Kako triput, šta? Triput prijemni, jel? E, jeste, da. A, nemoj mi se sad tuvali da se ne sjećaš. Ne, iz trećeg puta sam, prve godine sam sam konkurisao u Beogradu. Dobro. A sljedeće u Beogradu, pa me opet nisu primili i onda u Novom Sadu da me primi moj profesor Boris Isaković. Da, pa ti i Bjelogrlić, jel? Šta? I on je iz trećeg puta pisao glumu. Da, eto da znaš. I Peca Idus i mnogi. Ima ih, nema to nikakve veze. Pa ne, zato što kad profesor prima nekog na klasu, ima to i neke veze sa konceptom koji je zamislio taj profesor. Prosto se nekad i ne uklapaš, a prosto nekad i nisi dobar, bože moj. Nisi ti u elementu da možda briljiraš? Ne, nemaš u elementu, to moraš da se pripremiš tako da kad te probude ovako, da ti skočiš i da si pripremljen za taj prijemni. Ne, reci ti meni šta si pripremao za taj prijemni, molim te. Pa kad su me primili, spremao sam Hamletov monolog Sad sam sam, tako počnem, ali to je čuveni monolog kad odu glumci. Dobro. Svi znamo da je to Šekspir, to ne moram da sad nešto specijalno oglašavam. Spremio sam monolog iz komada Duška Kovačevića, iz komada Saberni centar, monolog Janka, kad nabraja neka imena tamo u Sabernom centru i spremio sam jednu pesmu. Pjevao? Ne, pesmu kao poeziju. Aha, poeziju. Da, čovjek pjeva posle rata, to je Dušan Vasiljev. I dobro, ozbiljno si se pripremio za ti taj Novi Sad. Pa da. I vidiš šta je učinilo, plodom se urodilo. Jest, dobar je bio Novi Sad za mene. Ja volim Novi Sad, Novi Sad ima neku posebnu energiju. Da, jeste. Lale su posebne. Pa to su takozvani prečani. Da. One su umereniji od ovih podivljelih Srba iz centralne Srbije. Kontinentalaca. A oni su onako sve lagano, bez nervoze. Tako je, polako. Jeste. Jesi morao naglasak da usvojiš isto? Pa i učiš to na dikciji, učiš sve da akcentuješ sva područja koja su nama... Koji ti je naglasak sad onako omiljen da bi ga mogao skinuti? Mislim, neću ti bosanski traži da skineš. Pa, obzirom na to da imamo imanje u Crnoj Gori, da je moj otac poreklo iz Crne Gore, da tamo često idem, vjerovatno bi mi najbolje lega crnogorski. A čuš? A mogli bi pričati kako voliš? A sjutra ćemo. A sjutra ćemo, da ne. Super. Ukopala mene nećemo sad, kad krenemo. Odo ja. U
Povedi sve tvoje radnice ovde na ova vrata dole na ulicu da vas čeka organizovani prevoz u vidu Marice koji će vas transportovati do zgrade, jeli? Gde su naše kancelarije? Nemoj neko da proba da mi zapali na zadnja vrata kao prošli put, tebi ću lično polupati pičku. Hajde polazi. Prepoznaju te ljudi, pitaju li te neke stvari, dosađuju li ti? Ne dosađuju mi, ne. Ja imam sreću da nemam tu vrstu popularnosti, dobro, da baš onako su ludi pretjerano za mnom, ali me prepoznaju i vrlo su ljudi uljudi i meni to prijavlja. Ta vrsta popularnosti mi je... Koja nije možda... napadna ono? Taman, eto, taman. Vole ponekad ovaj klinci da se slikaju i tako, eto, to je to. S kim bi se ti slikao, recimo sada ti dođe neka velika zvjerka i ti ono tu padneš i kažeš ej. Sa to. Ja, pis. Viš kako je to lijepo od tebe bilo? Čekaj, vidi, gledaj sad. Komarac. Uvjetio sam ga. Joj, znači, do kraja impulsa ćemo da biti vrlo izranjavan i ti ja. Ali sigurno sam da imaš nekog možda glumačkog idola, a? Kad si bio manji, nisi gledao neke filmove i rekao, evo Richard Gere, to je to. Ne. Evo John Travolta. Evo. Ne, volim neke, Anthony Hopkins. Volim neke glumce i to su uzori, ali dole ne. Ne. Koga si možda najviše naučio u toku svoje karijere? Pa od razi se naučio sa kojim sam imao tu sreću i privilegiju da radim. Radio sam sa Đuzom Stojiljkovićem, njegov poslednji film, TV film Bez stepenika, recimo, to je veliku... Velika ovaj, sreća za mene bila, pa sam radio sa Cecom Vojković, pa sa Sekom Sablić, pa sa... Da. Sa ovaj, raznim nekim, ajde sada da ne nabrajem, glumcima, jer kroz proces ti ovaj, tačno vidiš kako ljudi funkcionišu, način mišljenja, vidiš kako se probijaju, kako savladavaju neke prepreke. Tako daju ti neke savjete, pa znaš. Pa ne daju to, oni tebi ne? Mnogo savjeta. Učiš ti odmah kako hodaš. Na tebi je da gledaš i da ovaj... Hvala ti, komarac. Vidjela sam da zaprepašten pogled. Na tebi je da gledaš i da učiš. Ovaj, sad naš baš da ti neko savjetuje, da tražiš neke savjete, to je... Desi se i to, ali neće niko, retko kada doće neko da se baš nameće. Da. Znači, u suštini ti moraš da učiš da hodaš. Tako je. Da si kao spužva, jel? To je najbolje, da. Mislim, jel te to spasilo u nekim situacijama pa jest, i unaprijedilo? Jeste, ali važno imaš neku zdravu osnovu i da ono što si nekako u životu... Od kuće, jel? Pa i to, ali i kako ti kažem na fakultetu, ono što kako te pripreme, neku bazu, taj neki temelj, to je jako važno iz toga. Mislim da je zapravo etika ono što je najbitnije u našem poslu. Profesionalna etika, pozorišna etika, to je nešto što je kao najvažnije jer... Postulat neki, da. Pa to je nešto, to je temelj bez koga ne može da se radi ovaj posao. To svima kaže. A mene iskreno voli, zahvala mi. Jer ja podhranjujem njenu iluziju koliko god mogu, to molim vas. Po cijelu teških žrta. Moram da izdržavam dve kuće. Primoravam svoju ženu da glumi da je ona njena ćerka. Da, zatim da se na prozor razgovara sa njom, piše, ali molim vas, ima svoje granice. Ja ne mogu da primoram svoju ženu, još sa njom i da živi. Sve počinje od baze, baza je porodica, ti si imao sreću, slash, izazov, crtica, veliki izazov da budeš, mislim, da učiš od najboljeg, tvoj otac isto tako, dosegnuo vrh u samoj glumi. Da. Koliko u stvari to bio uspjeh, koliko prokletstva samog za tebe, znaš, jer to zaista je breme koje nosiš. Pa nisam se ja pretjerano, moram da priznam, opterećivo tim. Dobro. Jeste to bilo malo delikatno i jeste to bilo nešto što sam znao da me kroz prizmu mojih roditelja posmatraju, ali nekako sam se brzo oslobodio od toga i trudio sam se da ne mislim na to, već da radim na sebi, da prosto pokušam da budem srećan i zadovoljan što sam uspio da se upišem na akademiju i da sad se ne opterećujem time, da se ne kompleksiram, nego da prosto se oslobađam ne samo tog, nego svih mnogih kompleksa koje sam imao, jer da. Ti ne možeš da budeš glumac, da se ne oslobodiš, da ne dođeš neke svoje samospoznane, pristaneš na sebe, prosto takav si. I onda počinješ da radiš na sebi zapravo. Da, u stvari možda je gluma jedna vrsta neke psihoterapije. Pa sigurno. To mi je dosta glumaca reklo, toliko impulsa i ono, suočavaš se s nekim demonima i kroz razne uloge, ne samo evo karma prezimena, nego... Pa jest. I svega, cijele porodice. Pa jeste, naravno ako sondiraš stvari, ako... sondiraš stvari. Da, razumijem. Ako prosto imaš hrabrosti, da malo i žrtvuješ sebe, ne smiješ da budeš nežan prema sebi. Da. Evo sad ako hoćeš da budeš neki tako estradni bulevarski glumac i šarmantni, to može. Može, ali onda ostaneš ceo život to, uđeš neki fah i ti si to i super to stoji tebi i ti pičeš. Nekom odgovara to. Tako je. Ali ako želiš da ideš na vrh, onda... Moraš da malo budeš... Moraš da zagrebeš i po jači. Sebi, mora malo da se plače, malo krv, suze i znoj. Da.
Ume da bude gadno, da. A reci mi što se tiče podrške od roditelja i to, kako s tim ide? Pa kao svaka, svaki voljeni sin sigurno. Tipa, ne gledaju to kroz iglenu ušicu i to? Ne, moji roditelji su užasno strogi i ja volim što nas četvor smo odrasli u atmosferi da nismo nikad bili ni najlepši, ni najtalentovaniji, ni najpametniji, nego smo gledali su da nekako što objektivnije posmatraju svoju decu i da nas iz tog ugla zapravo upute na pravi način da nam kažu neke stvari, da nam pomogu. Jer postoje ti patološki odnosi između roditelja i dece gde roditelji ambiciozni guraju svoju decu ne. U nešto što nije za njih i onda upropaste to dete. Da, cijeli taj put, jel? Tako je. Tako da, ja sam imao sreće i stvarno sam imao divne roditelje. I imam ih i dalje, Bože me oprosti. Da, naravno. Nego mislim to je lijepo zato što ste opet u istoj sferi pa možda oni mogu upućivati na greške. Pa pričamo, kako da ne. Koji su oni prošli i ne želi da ti prođeš. Kako znaš, da ne, kako da ne. Razgovaramo, pričamo i mnoge stvari, mislim sad. Da. I o tome da ne budem isključiv i da budem tolerantan i da naučim da se naoružam strpljenjem, pošto nisam naročito strpljiv. I da odbiješ neke uloge. Pa i neke da odbiješ, da. Ali Boga mi i sa nekim ulogama napraviš kompromis. Tako, mislim, sve to vrlo jedan slalom. Onako, da. Životni slalom. Tako je. Super. Ajde mi idemo kroz ovaj Komarčev slalom da malo prođemo. Ajde. Molim te. Što kucaš to? Sam li ti rekao da ne kucaš to? Ko ste vi? Rekao sam mami i tati da dolazi još kući. Znaju li ti roditelji kako si se obukla, kako si iz doma izašla? Boga mi fino. Sram te bilo, kako ti nisam. Pogledaj ovo. Pogledaj što? Ne valja. Ajde, Makse, pogledaj na što ti... Makse. I želi te ovi komarci. Jo, jesu majke. Ajde, sredi se malo da vidi sure. A ko sam? Imaš li ti češe doma, jeli? Pitali smo to prije. Jeli? Jesi li ti rekao da ne guraš prste u steker? Jesi li ti rekao? Kako si skinuo to? Izvini, molim te. Ba. Ajde, reci, bravo, izvini, svaka čast. Znači, evo, Crnogorci koji nas prate trenutno, sigurna sam da su oduševljeni. Evo, reci mi koliko naglasaka aktivno govoriš. Pa, trudim se, oni bi rekli da ja to ne znam dobro da radim, ali ovi ljudi odavde kažu da ja to dobro radim, tako da meni je dovoljno zove ovde ljudi. Jel da? Ali pazi, ima i sad dalmatinski, možeš misli koliko tih akcenata dole imate. Slabo sam bio u Dalmaciji, tako da, ali verovatno kada bih proveo neko vreme, meni to vrlo brzo uđe u uho. Sluhista si, da. Da, vrlo imam dara za to, bez lažne skromnosti i slušam jako dugo već moje Crnogorce kako pričaju, tako da znam otprilike kako da to interpretiram. Da. I volim da se sprdam na taj način, tako ponekad budem naporan čak, ali bude... Meni se to sviđa, znaš, tako možeš na neki način vrlo lako usvojiti curu, prič s nekim šarmom. A, jeste, ali ume da bude, znaš, recimo, znaš kako sam išao na nerve ljudima u Sarajevu, mojim kolegama. Moj Sarajlije, šta je bilo? Zato što ja krenem onako... Kao vico mu i Hasi, onda oni kao mi tako ne pričamo. Daj, molim te, izpričaj, aj kreni nešto, daj, ja ću ti reći. Ne mogu ja rane pričati tako, bo ona, šta ti je to, znaš, vako, onako, ja to ne znam, viš da ne znam. Kako ćemo maće, šta ćemo, kako ćemo, kako čola kaže, šta ćemo, kako tako ćemo. Tako da oni polude, a ja čim dođem u Sarajevo, ti se prešaltaš. Hoćemo jarane, hoćemo otići malo na kahvu, jedi ga neki rahatluk, neko, hoćemo kod Hođića, idemo na ćevape. Dam ja vama se ne jedu ćevapi, ja ih ne jedem često, pa ako može jarane da odebi tako, oni popizde. Dobar, Željo Hođić, znači, bacaš interne stvari, znaš. A šta čula sam, imaš neku raju u Sarajevu, jel, dolaziš? Ima, pa ranije kad sam igrao predstavu, ono, sad se ponekad čujemo, pa volim Dina Mustafića, sa njim sam radio reditelja pozorišta filmskog. U Kamernom teatru, jel? U Kamernom teatru 55 smo radili smo jednu predstavu u produkciji Beograd, Sarajevu i Brioni pre par godina, mali mi je Grobinjan Srbljanović, tako da sam ono imao priliku da se družim sa nekim divnim kolegama iz Sarajeva, Erminom Bravom, Amirom Terzimehić, Majom Izetbegović, sa Selmom Spahić, sa raznim nekim ljudima. Pozdrav, nabrajani, dragi ljudi, tako, da. Tako da volim Sarajevo, moja mama je iz Sarajeva, to sam ti već rekao. E, da, i voliš, da. Čula sam jedne slatkiše, posebne. Kadajf, jeste, volim. Kadajf, nisam ti balandonijela, kadajf. Pa donije ćeš, bona. Pa narni put, da, reci. To je istina da se ženama kaže bona. Za ko je, znači muškarac je bolan, bon. Žena je bona. Pa mislim, to je u suštini nešto ono što kao ne bi trebalo upotrebljavati u gramatičko ispravnom jeziku, ali u slengu da. E pa dobro. To ono ba, bre i to, tako znaš, je. Kombinacija. Tako je. Ali kadajf može. Kada je fasta? Fasta u životu, moš. Evo i rahat lokom jedan, vidim formašicu tu isto. Kamerman mi se smije. Joj,
šta ima dole? Evo, nema ništa specijalno. Kako je gore? Mogu ti reći pravo dobro. Jeli, lepo kad si na vrhu. Pa, mogu ti reći da jest. Zasluženo. Moram da ti priznam zasluženo, ali pošto sad već kraj emisija, moram da te spustim sa tog vrha. Da, ozbiljno. Jeste, boga mi. Jo, ja se pretvaram da sam ovdje na vrhu svijeta, vidi. Neka, neka. A ti tako. Ne, ja te sad vodim do apoteke da uzmemo auto da se namažeš, pošto su vas pojeli skroz komarci. Imam čvoruge, trenutno. Da, ja sam se malo zaštitio, ali ti si bila exposed. Super ti ideja bila za šumu. Čestitam. E, baš si hvala. Ej, dragi moji gledalci, hvala vam na pažnji. Idemo mi do apoteke, a vi gledajte i dalje Impuls, jel' tako? Da, bome. I pratite ovog mladog glumca i gospodina u njegovim daljim poduhvatima. Ćao! Ćao. Posao nije teško.